Letnje transfer vesti, epizoda 2. Igrač Čuhovca Nikola Gavrilović mogao bi se vratiti u Torinu. On u Torinu želi da ode zbog svađa koje se dešavaju u Čuhovcu. Izjavio je kako će ukoliko situacija u klubu ne smije sigurno napustiti crno-bele. Vidjet ćemo šta će se desiti. Dejan Janjić zvanično je potpisao za Knjigaloš. On je napustio Novu koloniju kako bi pomogao Knjigaloš u sljedeći sezone u Beton ligi. Janjić će verovatno imati ulogu kapitena. To bi bilo to od ove epizode Transfer Vesti Beton lige. Doviđenja. Oh my god, ljudi, da li ste znali da ako napolju u 3 ujutru noću vi pute kažete Sasi baka, a moga će bukvalno da dođe da vas ubije. Hajde da probamo. Sasi baka, Sasi baka, Sasi baka. Nije mi jasno, stvarno ne ponijesi nikog...